I dobar dan i dobrodošli na ovaj kanal. Kadar je jako čudan, ali htjela sam na brzinu samo da vam snimim što sam uzela u Lidlu, s obzirom da je dosta taj video sad popularan u zadnje vrijeme, a naročito zato u Srbiji, zato što je u Srbiji otvorila Lidl, pa sam odlučila da, pošto ja jako volim Lidl, i odlučila sam da vam snimim jedan kratak mali mini haul. Ništa specijalno stvarno, uzela sam samo stvari za 2-3 maksimalno dana. Nisam išla u baš veliki shopping, ali recimo ovo je polu veliki. Ja, što se tiče cijena, platila sam pola od onoga što inače plaćam kad idem u baš veliki shopping. Tako da, ništa, idemo krenuti. Pokazat ću vam prvo šta sam uzela u prvoj vrećici. Ja se nadam da je to sve u kadru. Evo, prvo što ću vam pokazati, to je grčki jogurt. Uzela sam zato što ima 4 komada. Inače, jako volim grčki jogurt zato što je tvrđi, odnosno sviđa mi se, nije tekući, onako tvrđi je i ukusan, tako da. Ne znam zašto sam uzela ovu malu čokoladicu, valjda zbog ambalaže, zato što je jako mala pa mi se to svidilo. Uzela sam za kavu, ovo nikad nisam probala baš od Lidla, pa nadam se da je dobro, mlijeko za kavu. Uzela sam 2 mozzarelle, mozzarelle uvijek kupujem kad idem u shopping, to je ono obavezno i to stvarno najviše volim. Ovo je kikiriki sa nekim okusom, znači spicy, tako da ja volim inače kikiriki i volim kad je malo začinjeno, tako da mislim da će ovo biti stvarno ok. Ovo je vrhnje za kuhanje, to sam samo jedno uzela. Rajčice, zato što njihove rajčice su jedine jestive sada, znači u bilo kojem dućanu kad kupim rajčice, grozno su. Ja se nadam da će ovo biti ok, nisam dugo kupovala, mislim zadnji put kad sam kupovala to je bilo davno. Uzela sam ovo se stavi kao nešto u vodu i kad radiš bolognese, znači ne moraš raditi svoj vlastiti umak, mislim moj umak je sasvim ok, ali nekako ovo mi je lakše da stavim u vodu i da jednostavno stavim preko mesa kad radim bolognese, tako da probat ću evo da vidite tu kako se koristi. Kockice za juhu. Jedan tvrdi sir. Inače volim sireve, najviše kad su tvrdi, mekane ne volim. Ovaj sladoled jedan sam uzela koji je u raspadnutom stanju potpuno. Nisam htjela uzeti više samo iz razloga, stvarno se potrudila da uzmem minimalno slatkog, znači nisam htjela pretjerivati. Jer ako pretjeram, znam kako će to izgledati, pa sam se stvarno suzdržala, uzela jednu čokoladu. Jedan sladoled i vidjet ćete dalje što sam još uzela. E, ovdje sam se isto suzdržala, nisam htjela uzeti njihova ona peciva, inače jako volim njihova peciva i svašta imaju u ponudi. Nisam sigurna šta je to, nešto sa sirom. I ledeni čaj od limuna, inače najviše volim ledene čajeve od limuna. To je sve što se tiče prve vrećice. Sad krećemo na drugu vrećicu. Tu je i račun, ne znam da li ima smisla da vam pokazujem koliko šta košta, ali evo možete ovdje, evo baš ću vam pokazati. Možete ovdje vidjeti, pa stopirajte ako vas nešto interesira. Sljedeće što sam uzela to su ove lazanje, inače evo lak mi je totalno uništen, znači jučer sam lakirala, super je izgleda, danas je skroz uništen. Znači lazanje od 400 grama, inače volim jako ove njihove lazanje, zadnji put su mi bile preukusne pa sam uzela opet. Ciklu sam uzela iz ne znam kojeg točno razloga, jede mi se neka salata i onda sam rekla ajde uzet ću ciklu, nadam se da je začinjena i da nije onaj njezin prirodan okus. Mješavina začina, ovo je nešto kao vegeta. E, ovo sam uzela, to mi je kolegica na poslu bila jednom uzela i to mi je toliko bilo ukusno da sam morala kupiti. Inače, ovo ne izgleda ukusno, uopće izgleda kao obično suho, kao da je neka jeftina čokolada, ali preukusno, preukusno, probajte. Pileća krilca sam uzela, ovo su ova začinjena. Jedna goveđa juha. Ovo mi se činilo jako ukusno, znači ovo su kao, kako se ovo zove? Pa ne znam kako se ovo zove, ali ovo vidite tu opis. Unutra je mozzarella, suha šunka i u kombinaciji sa vrhnjom za kuhanje ovo zna biti stvarno jako ukusno. I zadnje što sam uzela to je ovo povrće, ima 700 grama, znači skoro 1 kil. I unutra ima svega i svačega, ovo uvijek imam u zamrzivaču kad jednostavno nemam šta za... Kad nemam nikakvu ideju za ručak, onda samo ovo popražim na luku i stvarno bude super, tako da...